Hoću ja da krenem, kao i uvek. Uvek je lakše da ti kreneš. Moja ocena za vas je 7. Rajčević. 8. 7. Dajem vam 8. 8. 9. Aleksić i Radenović je po 30 poena. Ove nedelje pobedu odnosi porodica Aleksić. Bravo! Majke i snajke, radnim danima u 20 na televiziji Kurir.